Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi vlog. Evo nas, prvi dan oficijalno. To znači, jutro smo bili, to jest jučer ujutru smo stigli, tako da i on je bio kao prvi dan. Ali, ovo je oficijalno da smo spavali i ustali u Amsterdamu i prvi dan u Amsterdamu. E sad, danas ćemo da se vozimo sa onaj njihov tour bus. Jer danas ćemo tu da se vozimo i najvjerojatnije je da ću da idem do Apple Store-a. Prvi put. Sva najvjerojatnije, pričaš mi cijelo večer da ćeš da ideš u Apple Store da kupiš slušalice. Da. Hoću kupim one male wireless slušalice, zato što ne mogu uveče da zaspim, zato što gospođica Jana... E, lažeš! Ona ne može da spava ako ima male buke, znači vi uradite... On ustane i bude u fazonu... Nije, ne mogu da spava... Ja, hoću ja da kažem. Već stvarno ne smete YouTube, slobodno ga pusti. Rekao sam, ti što kupiš slušalice, kupio si za sebe, ne zbog mene. Dobro, eto, samo sam tražio razlog, eto. Sad ću da se obrijam, mrzim kad imam ovako brado ovde, da se obrijam i ja vam čekam da se spremi i idemo, krećemo. Idem da se obrijam sad, časno, na brzak. E sad sam kao novo, inače Jana mi spredala kofer i nije mi očistila. Sada si najbolje daleko ikada. Inače, danas treba da idemo neki Amsterdam dungeon, to je nešto kao one strašne kuće strave, ono, i... Imamo touchscreen fan. Pritisla si dugme. A nije touchscreen, ali jeste, vidiš. Da, izgleda, ima glatko ono površinu, ali dugmići su. I to je kao one scary house i taj gluposti. Uuu, vidi Jana što će sada... Nije govno na svojim... Ovdje možete vidite Janu kako... Profesionalno ubacuje memorijsku karticu. Da li ima nešto teže? Meni je najjače što ona drži memorijsku karticu isto, ali kamera okreće uvek naopako. I onda nikako ne može da uđe. Ona bukvalno okreće uvek naopako. Ja sam uvek otome sam. Ajde, lijepo. Pa ubacila sam. A, okej. Okay. Inače, mene je tarala da ponesem moje noće zato što hoće se slika sa njima. Ja moram da nosim noće zato što ona želi da se slika. Idu mi u zaopit, ukapiraj me. Kapiram te, kapiram te. Sad ne znam da idemo, idemo jednostavno. Pa šta bude, bude. Jej, krećemo, yeah, motherfucker. To... Ja nisam ni počela ovo. Ovo nije ni počela. Šta kažu? Yes, please. Yes, come please. On in, I'm out exploring. I'm out exploring, to je nešto naše. Sada idemo na stanicu koja je na 5 minuta peške, da li? 10. Idemo na stanicu, ulazimo u autobus i onda ide 2,5 sata vožnje oko celog Amsterdama. A ja što imam cracking hip i ne mogu da hodam, meni krcka kuk kad hodam. Evo sad držim ovdje i krcka mi sve. Ozbiljno? Da, ali samo ti kad se žu po nekrcka. Pa zato što sam ja lečnik. Isceliti. Ja sam master, što bi rekli Game of Thrones, razumete? I onda mi je malo teško meister. Da hodam. Ja sam meister. Ti si onaj Sam. Da, pa to ti kažem, otišli ćemo u veliku biblioteku, čovjek. Putujemo polako, to jest idemo. Pa dobro, putujemo. Zaglavio mi se prste. Opet sam vidio ono malo auto što sam u prošlom vlogu pokazao, znači ima ih na sve strane. U Amsterdamu, da? Evo ga, evo ga! Samo što pričam, evo ga što ja. Da. Jer ovog da važem. Evo ga tamo, znači, sad će neko da ga vozi. Vi ne možete, gledajte normalan auto pored njega koliko je ogroman. U nije moguće, brate. Inače, idemo sad, da nađemo autobus, kupimo karte i onda se vozimo. I to je to, valjda. Evo Jana, pije vodu, reklamiramo ovu spa vodu. I kako se zove... Kad nisam pila. I kupili smo croissant, to je Jana je kupila za nju da jede. Ja inače pijem 4 litra vode dnevno u proseku, ali juče smo slučajno kupili kiselu umjesto obične i dehidrije. Nije uopšte pila vodu. Ali nisi uopšte koja, ja sam pio ko bilmer. Inače, sad idemo dalje, imamo vodu, spremni smo za današnji dan i sad idemo nađemo ovu stanicu. Vidim, tamo smo na pravoj strani put. Ovamo negde nam je stanica, tako da tamo idemo i čekamo, malo pre nam je prošao bus. Inače, sad prelazimo ovaj most, kako je lepo. Što kaže Jana malo pre, bukvalno prođete jedan ovakav most i videli ste cao Amsterdam jer je bukvalno svuda ovako. Okej, what the fuck je ovo bilo sad? Ok, prelazim preko. Bože me sačuvaj šta se ovdje vozi. Ja samo što ne vidim ljude da idu na rukama, brate. Samo što ne vidim ljude na rukama da idu koliko se ovdje čudne stvari vozi. Ljudi moji, preživljavanje u Amsterdamu još uvijek traje. A mene poštar zove već 10. put jutro si, ja nisam po kuće, ja ne znam šta radim. Pa ništa, javim mu se i kažem, pa moj, ja sam u Amsterdamu. Javim se, naplaćem mi 200 dinara za sekundu. Šta da? Šta ti fali? E, tamo ti. Nema teoretske šanse da nije. Nve Willem Street. I to je ovdje, ne, Willem Street, vidite. I mi smo ovdje, mi smo ovdje.
Znači, zapravo je ovdje špic. A mi treba da idemo još pravo ovamo. Nisam u zemlji. Ova nije u zemlji. Pravo vam, desno, prođemo most, popnemo se gore. I evo ga, Nasa Kaude. A gdje je to? Tačno, Nasa Kaude. Evo gdje je, jebote, pravo pa desno, jebote, Jano, bre, sad znam. Ali ništa nisam ukapirala, izvini, pozdrav. Samo mi veruj, jel može? Treba da idemo pravo Nasa Kaude, znači sa Dunham Street, dole idemo Nasa Kaude, prelazimo most, vraćamo se istim putem ovam i to je to. A smo mi sad u Nasa Kaude? Mi smo u Dunham Street, to je odmah preko puta Nasa Kaude. Daj, gledaj smo mi. Molim vas ljudi, pomozite mi. Gdje smo bili, ali stvarno, gdje, kako je to moguće? A tačno znam gdje. Sad znam gdje. Ajde, dobro, ajde, pratimo Lord Dumbledore, ajmo, idemo. Pratimo Lord Dumbledore. Ja sam Dumbledore. Kako povadi, on je Dumbledore. Kako se beše zavana? Mr. McGonagall. Ljudi moji, na kraju dana vraćamo se tamo gdje smo došli. Džabe smo došli na Sakude. Ja sam ništa je ovo, bre. Čovječe, nismo na Sakude. A nismo na Sakude, ja se izvinjam. Ali vraćamo se tamo dakle smo došli i čekat ćemo bus. Pa ako se pojavi, pojavi, ako se ne pojavi, brate, mili. There's something it's called Uber. Ja ne znam, ne znam, mislim. 100%, vera. Znači, koliko sam ja zbunjena? Ja znači ništa ne znam. 100% je ta stanica. Znači, ova stanica je 100%. Moramo ovdje da čekamo. Znači da se jedem i da se pratimo. Eno ga bus. Ja ti kažem. Kažem ti, on je preko vode. Preko vode, gore desno. Nećemo da stignemo, ja ne! Ali što duše, možemo da ga gledamo, da vidimo gdje će da se... Da. Evo ga ono ovdje. Gde ide sad? Ideš, ovo nam treba, ne! Ne! On ide sa tamo. Otvori vrata, otvori vrata! Otvori vrata! Ok, aj, reko, opa! Opa! Stižemo! You're going to pick up the bagazine. For you, for where to land? That's where we stop. Okay, thank you so much. No, we don't. Can we? Can for 24 hours? For the bus and the bus? Ušli smo ljudi. Ha? Pa ćemo da odemo gore kod pasu. Ušli smo ljudi. Znači, uspeli smo nekako. Hvala Bogu. Sada, kako se sada putujemo, da Jana zameni neke kodove tamo da plati. Ali to je to. Kakav je osjećaj što smo našli konač? Kako mi je ohvatila panika kad sam ga vidjela u daljini. Kao sam skačem po namorama. Hvala Bogu, pa Jana izgleda slatko svojim papirima i sve što nosi. Da, da, da. I kartu izgleda kao pravi turista. I da li im žao, sad smo, da? Sad smo u busu i na prvoj stanici plaćamo prvi, kako se zove ovaj red. I onda posle toga... Idemo gore. Idemo ovdje gore. Dakle, bit će ekstra. Idemo negdje, mislim da je ovo ka centru, idemo sad polako. Da, 100%. 100% ka centru idemo. Samo u kazino. Ajmo, sad smo uzeli karte. Pa da, nije otvoren. Hoćemo ovdje ili... A, ajmo. Ok, sad smo se popili ovdje gore. Opa. U prvi red. Da vidimo sve. Ja sam mislila da je otvoreno. Pa ne, skubali bi se novo sunce, da. Bilo bi bolje zbog vetra, da? Pa dobro, sviđa mi se. Ja ću ostavimo ovdje. Evo nas sada ovdje. U autobusu. Ovako izgleda, gore na spratu smo i sad ćemo da se vozimo. Platili smo 42 euro, koliko bi još 42? Koliko nešto, za, ali ima 24 sata. Ali 24 sata možete non stop da se vozite. Znači, želite da stignete od jedne do neke druge stanice, da ne pešačite, da ne platite taksi. Samo uđete, pokažete da ste platili i naredno 24 sata možete se voziti koji hoćete, šta je ekstra. Da možemo da izađemo kad god hoćemo. Da, bukvalno ljudi, pogledajte koliko bicikla vam ima. Ja vidim da znači, ne vidi se lepo, ali ima milion bukvalno. Milion bicikla, ono, to je parking za bicikle. Like, what the fuck? Vrati mi moj bicikl. Hasane. Mislim, vrati mi moj bicikl. Koliko je dobar osjećaj, fazon, vozimo se skroz napred. Put nam je odmah ispred nas. Sad prolazimo ovdje. Jana mi dala njene slušalice. Pošto kod mene se ne čuje, ne znam zašto ne radi mi nešto dobro. I sad se vozim ovdje. Mnogo je dobro. Jel ovo učutala ili? Učutala. Sad se vozimo pa će nam snimam ako bude nešto zanimljivo. Ovo je najbolji experience ikada. Da, bukvalno. Mislim da je nešto signalan. Predobre.
Evo ljudi, mi putujemo ovde, u isto vreme si putujemo, slušamo šta nam pričaju, jako je zanimljivo, zato što je vodič stvarno lepo, ono, malo smišljeni, sve nam kažu gde se šta nalazi, šta je koja zgrada, tako da uživamo i gledamo malo šta ima. Evo s ove strane je kanal, s ove su neke zgradice i tako. Jesi završila konačno? Jesam, priča. Hvala ti, love. Evo, putujemo ljudi. Evo neki... Šta je bre ovo bre? Šta sam čuo? Samo prođe ovo što svira. Pazite šta sam sad čuo. Zapravo, kuće u Amsterdamu, te zgrade koje su napravljene na više od 4 sprata, a urađene su na lošem području, su iskrivljene i onu kuću što smo juče videli u vlogu, ona je zapravo stvarno iskrivljena, ali slučajno, ali ljudi dalje žive, bukvalno su im sobe nakrivo. Ja to nisam čula. Ali ljudi dalje žive u njima, ja ne mogu da verujem, vlogu. Da, vidjet ćemo kuće fazom koje su krive, bukvalno. Ovdje izgleda neka škola, nije bro. Ladies and gentlemen, we are approaching now the stop number 4 for the Hassan Diamond Factory. Fabrika za diamante. We can sit out diamonds and polish and also collection of projects. After, we can have free coffee and free tea. And if you have a combination, take it and switch with the green diamond ball from the stop. Five. If you want to join the tour, please follow my colleague Thomas. He's going to be waiting for you outside of the bus. Five, kako hoću? Ajme, ajme. Idemo sad u fabriku dijamanata. I sad ne znam, gde se ovo plaća, koliko se plaćaš, da li imam? Mislim da se ne plaća, ali možemo ovdje da imamo dijamante. Kaže, win a real diamond. What the fuck, stvarno. I think you have to guess how many others. Znaš koliko bi koštao da je ovo pravi dijamant, sin? Alright guys, you can put this somewhere on yourself. Somewhere where it's visible. Mm-hmm. In your forehead, for example. There you go. Thank you. And then you can go to the first floor. It's always the difficult part. You can go to the first floor and there they will tell okay. you about that. Okay, thank you very much. Okay, idemo sad gore na prvi sprat i tamo ću kao pričaju o dijamantima. Hajmo po šak. Pa i meni izgleda. Kako bih mogao da kažu? Sada, ne znam. 100 eura! Ne možete da izađete. Ne možete da izađete. 100 eura. Vidi voda. Da sam reći koliko je ovdje para prošlo kroz ovo mjesto. Jo, koliko je ovdje hladno. I lijepo. Bolje nego u busu 300 puta. Okej, okay, stižemo ovdje sad. Ja sad ne znam, to se samo otvara. Okej. Okay. Tamo priča onaj vodič, nas bomo smarati. Priča neki vodič, nešto tamo. Ima ovo ovdje. Sad ja ne razumijem ništa od ovoga, ali ono, lijepo je da se vidi. 0,20 karata, 40, evo dijamant od 1,5 karata. What? Kako lijepo. Dobri sam na strane, gasam. Ja mislim da je to u fazonu koliko ima čistih površina, znači ono, isečan pa glatko, isečan pa glatko. Ima 57 glatkih površina na sebi. What? Ja mogu će da je pravo. Da, ovo je čistije. Ujevo te, koliko dobro izgleda. Možeš lagano staviš u torbu i dobiješ 50 miliona na aukciji. Tako da ne bi stavili pravo proizvolite, sigurno. Ne znam šta je fora, jesi znala za to? Fun fact. Fun fact. Fun fact. Dijamanti ne mogu da se vide na rengen. Stvarno? Da. Možeš da ga držiš i izgledat će kod ne ništa ne držiš. Ali ne, ovo nije problem zato što ne bi stavili veliki dijamant ovako otvoreno. Šta ima ovdje? Isto dijamanti, normalno. E, šta ima ovdje? The Boutique, Omega Boutique, Rolex Boutique, sve tamo. Desno, coffee shop, sve tamo. Moraš bukvalno da odeš da kucaš na vrata čoveku zato što je 50.000 evra sat. Imam puno satova, ali onaj Jagdmeister mi je najlepši. Plav, sa plavim krugom. Svi ženski. Ha? Kada su svi ženski? Dođe još koji. Dođe još ovaj. Ovo mi je najlepši sat od njih. Znači, bukvalno nemaju lepši sat. Jagdmeister, ovaj. Mhm. Nastak. Mnogo lepo. Mhm, a meni je najlepši. Meni je to njihov najlepši, bukvalno. A, Ivica, ovo su odlični satovi. Ovo su bukvalno jedni najboljih satova. I ovdje isto. Ovdje imamo Gucci Gang, Gucci Gang.
Sanja. Još veći Sanja. Evo za tebe Prada. Vidi ovo. E šta je? Imaš ove 14.000 isto? Mhm. Koliko? 100? 14.000 isto i onda prebaciš na ove od 39.400 euro. What the fuck? A isti su, koja je razlika? Znači platiš koliko više, a ja mislim, isti su... Ja mislim da ovaj kaže kad ćeš umrš. Baš. Bukvalno smo možda započeli neku tradiciju. Započeli smo tradiciju, da. Zauzeli se na mjesto. Vidi, puni telefon, au. Puni telefon? Kako puni telefon? Vi koliki auto? Zauzeli na mjesto, sad idemo gore. Prijedno, gdje ćemo? Ajde, bit ćemo ovako, veći. Dobro, ajde. Hop. Sad ćemo sad nam ovako. Završili smo sa fabrikom dijamanata i... A tad jesi svoje slušalice tamo? Baš mi briga za slušalice. Bitno je da se vozimo. Tako da sad krećemo. Kako je lepo. Putujemo i dalje. Ok, ovdje je nešto staro kao, nemam pojma. Inače, koliko lepo ovo što možete da se vozite 24 sata bez prestanka i plus možete da izađete i uđete u sljedeći autobus kad god želite sve dok imate ove karte koji to je 24 sata ili 48 sati. I to ima i za brodove, koji možete i po vodi, možete ovako i što ima još biš? Brod ima plus. Pa, opet smo na vodi, ali smo pa razliku. Aha, ima još nešto na vodi. Da, dva sam na vodi. Tako da tu sada prelazim. Prvo story, ali moram da vam snimim i za vlog, to se zove multitasking. To se zove dobar YouTuber. Znači, ovo je fabrika Heinekena. Znači, original fabrika gdje je počeo Heineken. Morat ću da popijem jedno pivo, samo da bi rekao da sam pio pivo u gradu gdje je nastao Heineken. Taj brod uzmem i da poginem, ali... Nećemo sad. Popadnem u vodu, ja ne znam da plivam. Ne. Taman. O, sklonite se ljudi, ne dajte ideje ovoj ženi ovdje. Molim vas. Okej, okay, izlazimo. Opa. Izašli smo. Stigli smo do ovog kafića, Holland Casino i sve to. Sve ponovno, sve tu. Sve tu. Ja sam. I meni. To je to. E sad, imamo ovdje ovaj kafić, kažu da je mnogo dobar. A kada kažu da je mnogo dobar, ha? To hard rock? Da. Rekli su da je preko mosta, ne vidim nijedan drugi most. E sad, možemo da... Napuštam ovaj put jer ovaj vodi s nama od početka. Da, bukvalno. Vodi je nas uvijek, hvala ti. Hopan, hopa. E sad, hoćemo da nađemo Apple Store. Sada ja ne znam gdje je. Koliko si staromodan od nula da ja pa koristiš ovu mapu? Od ovo iskreno značaj, e? Izašli smo tu. Opa! Jesi mi joj puni rap? A mi se ti sada? Da, bukvalno. Ajmo na pesački. Ajmo. Ajmo palim map. Evo ga ovaj park, to je ovaj. Da. Ok, bukvalno je Apple na 180 metara odavde. Tako da sad ćemo da ga nađemo. Jer ti koliko sam jedna od ono što se idemo u Apple na što ovo? Šta kažeš? Samo da... To je tačno ovdje gdje sam stavila x-ić, vidiš? Okej. Okay. Samo još da vidim, mi smo ovdje. Okej. Okay. Malo da gađeš ženu. Mi smo tačno gdje 9. Znači samo pređemo. Malo se ove dve mape ne podudaraju, a? Ne, nego gledaj. Ti si precrtala sve mostove koji su ikada bili ovdje. To su ova dva mosta ovdje. Jok, lav, tamo. Ne, okreni, evo ga, piši. Možda... Evo ga, Apple Amsterdam, preko da dva mosta, to je ovdje. Upravo si. Kako se zove ulica? Ne treba nam ulica. Evo, tamo. Tamo? Smo morali da idemo tamo, idemo kroz taj district. Svaki put omašimo pravo. Znači, idemo kroz taj district i tamo nam je Apple, bukvalno ovamo. Možete da igrate ultra mega šak. Kako dobro. Ne, pravo. Lagano je. Evo ga. Vidi kako lepe zgrada. Da. Pa oni uvijek u takve zgrade naprave. Uglavnom je u tom fazonu. Ja čekam da im je. Možeš uđu uopšte ovdje? Može, sa druge strane. I ja, evo ga. Ulazimo. Sad ne znam da li ću smeti da snimam, pošto ne smijem da se snimam u njima. U prodavnicama. Ali evo me.
I sad ulazimo polako. Je malo nešto spremno, na primjer, kod nas? Sve. Pere, dobro. Čekaj, ne znam, na primjer, sad ti ja hoćem da odmorimo sve, samo da sedem ovdje. Da. A ako imaš Apple proizvod? Pa, nije. Možda će ko hoće fazon i da play i da gleda kompjuter i to. Oni ti dozove fazon da gaš maksimalno da upoznaš da viš da li ti se sviđa. Evo ga naš. Ne znaš da je naš posljednji Apple kompjuter koji ima kojem ne sveti jabuka. Varno? Da, više nikad ne pravite. Što bolje da svetli. Iskreno, ali sad prave sve ovako još. Bolje da svetli. Da prave sve to. O Bože. Koje sad koristim? Koja im je cena? Ne piše. Sigurno skupa. Koliko skupa? Pa ne znam, skupe su 100%. Piše na kući. Ne piše. Pa piše. Koliko? More. Da stave cenu, ali jedini. Nisu stavio. Evo vamo su ove. Ljudi, kupio sam ih, koštaju... koliko sam ih vidio, 180 eura su. Verujte mi, ovo će mi spasi sne moje kod Jane, pošto ona ne može da spava ako pustim YouTube. Šta ti je, Leo? Da, vidim ti. Pa daći tebi, daći. Evo ti, zove ovaj poklon za tebe, kupio si svojim parama. Ja čekam ih, gledam kako su. Mislim, kao obične su, ali ono... Sviđa mi se baš. Nisu Apple. Sad čekamo da nam vrati pare i da mi da ovu kutiju i sve. I begamo posle da jedemo nešto. Da tako da? Može. Da ti vidim gdje ćemo. Starbucks. Ne, nego ćemo... Da jedemo. Burger ili Mac. Ajmo Mac. Ajde. Ove stepenice, ko zna koliko koštaju, košta su cijele od stakla. I to ovo je fino. Od stakla, to što ne vidim ga gasim. Da. Cijele su od stakla, kao što možete vidjeti. A to im je poznato, u svakoj radnji imaju takva stakla i to. Inače, kupili smo slušalice. Srećen sam mnogo, ovo su mi ovdje, sad ću ih odpakujem, ali prvo idemo, sednemo negdje i da jedemo. Tako da, prvo iskustvo u Apple Store, kupio sam nešto, morao sam, jer ja obožavam Apple još odavno, tako da... Jedino sad ću iPhone malo mrzim, ali dobro, to nema veze svega. Evo smo sad u ulici gdje je Mac, tako da sad ćemo tamo ili u... I pa su Starbucks ili možda odemo, samo kupimo vodu i to je to. Bitno da pijemo nešto, jer smo žedni. Ljudi, evo nas. Ja nas krenuo da jade, već krenuo da jade, ja nisam ni odpakovao ovo. Da, baš uznam. Nemam pojem. Tu mi je kutija, sad ću da unboxujem slušalica, prvo ću malo da jedem, pa ću onda sve lijepo polako. Možemo ovdje cijel dan da sedimo, ne žurimo nikdo. Došao je taj dan. Ajde sad da prvom njih odpakujem. Jani, znači mi spasio život. Ajde. To. Bacaj ovo. Ne bih kupila Apple proizvode samo kog mirisa onih svojih kartona. Miriš? I unutra je ovo jajasto čudo. Košta 180 dana. Ovako izgleda. I to ćemo sad da izvadimo. Dobio sam kabel, hvala ti Bože! Ja sam mislila neće da dobijem kabel, dobio sam kabel ekstra. A to ne može na Samsung na primjer. Može svuda. Može bilo koji imam. Pa Bluetooth. U Tule Bus. Da, a oni nemaju Bluetooth. E sad ide najjači deo. Ej, fokus. Fokus. Evo. Sad idemo ovako. Sad ovdje ima. Ovako. Kako je shiny. Kako je shiny. Kada pogledamo, bolje vrede. Opaziš je magnetno. A resi je to punjač. Ovdje se puni. Oni inače moraju da stanu ovdje. Ali one ovako izgledaju. Hop. Oh my god. Mnogo dobro izgledaju. Evo. Jel ti progutiš ih slučajno? Lagano možeš. Možeš. Ja bi mogo. I ovako im izgleda ovo unutra što se puni. Ima tu dole konektore. I ovo može da ih napuni 5 put. Vide se ali nekako, čekaj. Da, ali nekaj, znaš kako je lagano, imaš slušalicu u ušima. Da. Ali baš je lagano. Bam, otvoriš. Odmah se pojavljuje. Budućnost is it you. Budućnost is it you. To je to. Još su pune. Ja piši za ovo koliko puno i za ovo. Da, i za ovo. Bam. Bravo. I to je to. Češ mene bravo. Bra. Kada si napravio? Bravo, Stefane, bravo. Ljudi, mi smo se najeli, Jana je full. Ljudi, kuda sam gledala cijela čest burger odjednom, kako u životu.
Ja sam slušalice spakao, to jest nisam spakao unutra u ovo, nego imam ih ovdje, njih ću poslije da koristim. A kako se ovo ću vratim nazad unutra i i sad ćemo da idemo u Van Gogh muzeum, da, kako se zove, da vidimo slike njegove i nemam pojma, poslije ćemo da vidimo što ćemo, vjerojatno da vozimo bicikl, pošto ja noće da vozimo bicikl. Aha. Ovo, tu lužno ide bolje. Polakšiti? Ide bolje. Sliši tebi? Ja sam bacila moju. Što si bacila? Zato što ne mogu da nosim. Neću da delim. Što si bilma? Jel čujete koliko je sebičan sada? I ti da popiješ, pa onda sipamo i... Pa ja nisam žedna, bre. Ništa, neću više da snimam, vjerojatno vas ne zanima kako pije vodu. Ćao! Ne bre, snimaj, da ću ti duš. Quantity over quality. Zato ti je vlog od juče traja 30 minuta. Više AdSense revenue. Jednostavno moram da ga vidim. Ha? Da, LED. Vidi ovo unutra. Samo ne bih uzela kada, zemeni. Kada mu priđeš, izađe ručko. Ona? Da. Ne, tako da uključam. Kako je lijepo, da? Ovo je model X. Biraš, da, možda. Izabrala bih to. A vidiš na način, kada ti se nešto popravi, dođe njihov onaj da ti popravi, ne neko. No ideš ti. I tako izga imaš ovaj. Nisi vidio? Ne. To su ti vrata. A znaš šta je na način kada ti krati? Kada si blizu negde nekog zida, aha, oni se ne otvaraju ovako da udare negde. Nego podignu se skroz gor pa onda se otvore, da ne udare nigde. Pa... Nikad ne može da udare u nešto. Da, logično, zato što kad se tako... Jer kad bi se otvarali ovako kao krilo, udarali bi svuda lupno. Prelepo je. I pozadi isto, model X. Ja mnogo volim bele automobile, ne znam zašto. E, da, on je oko... Neću. Pa u košta, ko pa laut. O, o, ne može da se otvore. A nije, može. Koliko košta prilike? Ha? Koliko košta? What? Ovo samo se otvara. Koliko košta? Ha? Košta? 130.000 evra, mislim. Kad se tučno otkinemo vrat i moramo da... Zamisli. Čekaj, kad bi sad zatvorio... Sedi, sedi, sedi unutra. A? Sedi unutra. Yes. Ma smiješ, ajde, i oni čovjek je se... Sam upali s alarm. Ti-ni-ni-ni-ni-ni-ni-ni-ni. Stefan, vozač Tesla. Ajde, Lev, izvuci screenshot iz ovoga pa na Instagram. To. Nemoj molim te, nešto ćeš da zezati. Bude prelepo. Čekaj. Čekaj, da se zatvorim gdje. Mislim da ne. Dobre. Ajo, kako da... Ajde, ovi ljudi možda stvarno hoće kupe auto, mi se sedimo, zezamo se. Let's go. Evo ti brada. Evo je brada, majko. Ovo možda prekineš, snimaš svaki put kad vidiš ovaj automobil. Ovo je drugi, bre, vidi ga. Još manji. Još manji? Ne mogu ja da stanem u njim. Ovo je nemoguće. Ovo je nemoguće, bre, ovo je... ovo je auto za brza golf. Ljudi, pre nego što odemo u Van Gogh muzeum, to jest muzej, ići ćemo na onaj... Amsterdam. Nije, zapravo je... I, da, kao... I am... Amsterdam. I am Amsterdam, ovo je kao... ova slova. Da vidimo to. A vidi koliko ljudi ko mravi, znači. Znači, toliko ljudi... A pazi, juče gledam od Vitalija vlog, on je isto sad da. U Holandiji. U Amsterdamu. Juče je izbacio klip kako se penje na D. Znači, ja ne mogu da verujem da tad nije bilo nikog. Ali pazi, svi ti što snimaju iz nikada oni ustaju u pet ujutru kad nema nikog namerno. Pa da, iskreno. Koliko ljudi ovdje ima sad? Ali meni je ništa posebno. Ni meni isto, ali je, eto, poznato je. Ja, lavilo, moj. Kad odi sa druge strane, isto je ovaj Amsterdam, ili ne? Nije. Evo smo ovdje, znači... Jedva se vidim. Ajde, da. Prođi, prođi ispod, prođi ispod, prođi ispod. Da bude fora. Ajde, ajde. Ide na drugu stranu. Opa. Ok, evo ga. Bukvalno slikaš se s ove strane i flipaš sliku. Može? Može. Ljudi, evo nas ispred Van Gogh muzeja, ovdje se kupuju karte, ali nažalost mora da se rezervišu, jer ako drugačije želite da ih kupite ovdje, treba vam samo kartica, ne prihvataju cash. Tako da, morat ćemo da rezervišemo kad dođemo nazad u hotel.
probaj tu. Sad će probaj Jana da probaj uzme kartu. Ja mogu online da platim karticama, ne mogu ovdje zbog. Tako da sad čekamo tu. Mnogo ljudi ovdje ima za muzej, znači... A htjela sam da rezervišem kad sam rezervisala cijel put, ali nisam bila sigurna da ti se ide i sve, pa rekao bolje zajedno. Što da mi se ne ide, brate, to je Van Gogh. Mnogo mu je lijep muzej. Znači, prelepo odrađeno sve. Ovdje se kupuju karte, to jest ovdje se prihvaćaju karte, ovamo idete sa kartama i ulazite u muzej. Ovdje se kupuju, kupuje se samo karticom, pogodite ko nema karticu, nemamo ni ja, ni Ana. Super, ekstra. Možemo da idemo u muzej? Ne, ne možemo. Pokušali smo da rezervišemo online da dobijemo karte, pogodite šta? Nema. Tako da, ne može nikako da se uđe u ovaj muzej. Ovaj muzej, bukvalno morate 3 dana unaprijed da rezervišete. To nismo znali. Tako da sad ćemo imamo ovaj corner pick. Malo je dalje, neće da smo otim. Sutra idemo. Može sutra. Baš me noge bole. Dead. Malo je dalje više. Kaži na mapi, pa nije toliko, brate. Kad pogledaš koliki, samo pređemo park. Samo treba pređemo park. Corner Bakery. Corner Bakery. Hrđemo da idemo, ajde. Lav, šta kažeš, nisu ti impresivni Philip Line? Pa iskreno ko sve marke. Češ da ti kažem cenu njihove jakne jedne. Pa da, grob dizajner. A šta misliš koliko je? Pa, zavisi od jakne. Pa da, ali šta misliš ovo? Jasni kakva je jakna. Pa kao Gucci. Ono, mislim, jače od Gucci-a. Moraš mi kaži da li je zimska jakna, da li je kožna, da li je tekstil. Kožna, brate, full kožna. Ono sve. Kožna je... Najjače. 5000 eur. 130 hiljada eur. Ne, moguće. Njihova jakna košta 130 hiljada eur. Znaš koliko košta Dux? 95 hiljada eur. Ne, moguće, da ti sigurno dobinari. Da? Dobinari. Da, ja sam sigurno. Bukavno svi možete da potvrdite, evo ga Tommy. Svi možete da potvrdite. Ko zna za Philip Line, bukvalno njihove jakne su najskuplje. Ušli smo u neki komšilog, znači provalite li ovo. Kako su lepe kuće, ove boje, brate. Sve, kao da su tu Brooklynu u New Yorku. Jaj, Bože, ovo će ići na moj volt. Imam 10% baterije. Moramo još da hodemo. Ajde, da, brate moj. I mnogo sporo hodim, brate moj. Ga, ovo sad. Ja sporo hodam, ona izabrala bakery na kraj grada. Posle 2 km pešaka. Pa kilometar isto. Ovde, na čošku, bi trebali da budu, taj bakery treba da bude, malo gore. I bukvalno izgleda prejako. Baš Instagram prejako. Sad ćemo da uđemo unutra. Jana da uzme nešto. Jo, zatvorena. Zatvorena je. Jana, ti mene zezaš. Zašto sam ja pešačio ovoliko? Ja moram da snim. Zašto sam pešačio? Idemo drugu. Da pričamo o istoriji ove radnje. Radila je, a sad više ne radi. Ali uvek radi. Čak da piše jedno vreme. Ništa, sutra ćemo da... Oni, ili prek sutra ćemo da dođemo ponovo. Baš mi je žao, zato što ona htjela to mnogo da vidi. Meni nebitno, ali eto. Pešačio sam zbog nje, zato što ona pogledajte samo, znači... Vidi kakve tortice. Gleda tortice. Da, eto, doći ćemo sada, obećavam. Čekamo ovdje dok se ne otvori. Joj, ajde, čekam s toga. Može? Ako može moje dupe da stane na ovo. Čekamo dok se ne otvori. Jel, zvaren? Ne. Čekamo još. Ajde, čekaj. Jel, zvaren? Ljudi, konobarka mi rekao da imam lepe trepavice i Jana je ljubavna. Nisam ljubavna. To sam mu i ja rekla. Da, sam i Jana rekla. A svi mi kažu da imamo ogromne trepavice. E sad smo mi ovdje. Ima Wi-Fi. Imamo Wi-Fi, slab je signal, ali može da se naruči onaj Uber. Da, nije slab signal, znaš kao učite mi cao internetu. Aha, i meni se. Toman, Jana će poslije da naruči Uber. Ali njegova slika ispred muzeja Van Gogh u opisu kod Pavla Picasso, ja sam umrla. Sad ću. Evo smo u radnji. Kupili smo tu neke slatkiše, Jana kupila vodu. Ne, moram. Pa šta si ti muško? Pa nije, nego ne mogu, brate. Šta misli da to žališ? Te nudim, te nudio na mesto, bro, ovdje bude nasilje u klipu. Neće da me pljubiš? Ja sam se ljudi bukvalno pokidao od smeha u ovoj radnji. Sad čekam ja da me ruči Uber ovdje nam dođe i onda begamo u hotel. Kupili smo se kišu, kupili smo nešto da jedemo. Evo je Jana ovdje. Sad krećemo nazad, znači kod nas u hotel.
Tamo ćemo da jedemo neku ribu, ćemo da ispečemo napolje ispred hotela, ću palimo malo vatru i to. Roštilj neki. Sa kašikiće jemo. Imamo jednu. Praćemo sa punom. Da, praćemo sa punom. A da, ja čekam da stignem malo da odmorimo noge i onda ćemo da jedemo i da editujemo ovaj vlog. Ovde je naš prelepi hotel, evo smo ovde. Ja nosim vodu, Janinu i moju. Ispred mene se ćemo pitamo koliko košta da rentujemo biciklu da se vozimo. Kasnije. Ili sutra. Sutra, ali ima još kasnije ako budemo završili editovanje na vreme, jer editovanje pre svega. Editovanje pre svega, da vi imate vlog, da gledate. Sad ćemo da uđemo unutra, ja ova voda je preteška ovako kad je nosim. Moram da ugasim. Ljudi, stigli smo u sobu, sad ćemo da odmorimo, brate mili, evo mene ugledao. Sad ćemo da odmorimo. Da gledamo seriju. Nemoj da legneš, moraš da me stikaš. Brate me, jebeš. Pajdi! Ljudi moji, prošli oko sat i pol od kad smo stigli, možda i više, 3 sata je prošlo. Gledali smo seriju, nismo editovali vlog, tako da snimam još. I to ali... čija je krivica bila. Moja krivica bila zato što sam teo da gledam seriju, nismo gledali juče. Trebali smo i PUBG da igramo, ali nismo. Ali sad idemo napolje, se pošetamo do ovog parka, koji nam je pored hotela odmah. Tako idemo to da uradimo. I onda se vraćamo i onda editujemo ovaj vlog i igramo PUBG, zato što nam je to šta? Zanimanje, ja mislim da ću kažem posao, pa nije. Evo nas ljudi ispred hotela, izašli smo, evo Jana pali njen vlog. Vratili smo se, tj. Izašli smo i poznam puno je ispred hotela u kafiću. Šta radiš? Idemo inače sad u park koji je iza hotela, tako sad ćemo malo tu da se prošetamo. Inače, 10 sati uveče, pola 10 uveče, pazite dan, znači još uvek je dan. Nije čak ni predveče, nego dan je. I Jana je tražila jezero. Jezero je na 20 metara od hotela. Tako da. Evo Jana priča. Srce slatko, vidi kako putuju, gledaj, svi krenuli na hleb. Znaš, vidim kako kamera, ali uživo ih ne vidim. Svi krenuli na hleb, znaš kako su slatki. Evo nas, vraćamo se nazad u naše odaje. Sad će mi se prazni baterija još malo ima čak. Ima PUBG, da editam. Prvo da kenjam, pa onda PUBG, onda editam. Sorry, editor je popo, ne znam. Stigli smo, da? Ljudi, evo nas u sobi, sad ćemo da editujemo, to je Jana već edituje, ona je tamo. Ako je vidite, ne vidite, mnogo je belo sad. Ali ona već edituje, ja ću sada krenem da editujem. Tako da, ovo je bio još jedan vlog, lajkujte ga obavezno ako vam se svidio, nadam se da vam se svidio. Subscribeujte se na kanal i sutra očekujte u isto vrijeme još jedan vlog, pošto ovo je daily vlog u Amsterdamu. Hvala svima na gledanju, vidimo se u sljedećem. Veliki pozdrav i obavezno pogledajte također i Jani vlog. Vidimo se, veliki pozdrav, hvala svima na gledanju. Jano, će kažeš nešto za kraj? Opet mi je čovjek u kojem vlogu, mom vlogu samo neko upada. Ozbiljno? Da, evo se s tima gažem. Baš ih briga, ono. Vidimo se.